Je li? Ko je to kreštao? Ne razumijem, gospodine. Neko je urlao malo pre ovde. Ne znam, gospodine, ja sam šila kovču na gospođinoj bundi. Neko je arlauknuo dok sam ja imao posetu. Ali ja zaista ne znam, gospodine. Si gotova? Izvolite, gospođo. To si ti bila, verovatno. Čemu se radi? Ti si urlala malo pre. Pre svega ja ne urlam. Boga mi urlaš, i to kad mi najmanje treba. Zar je to tebi ličilo na moj glas? Veoma. Sram te bilo. Malo si ga izmenila, ali sam ga, Boga mi, prepoznao. Urlala si. Urlala si, da. Ti si urlala. Urlala si! Ko ste vi? Šinteri. Molim? Šinteri? Pa šta radite ovdje? Čekamo kafu. A? I piće. Pa dobro, mene ovdje neko zajebava.